Posle ove elite, želim da ti budem kuma. Iako sam muško. I da mi ostaviš karticu kad uđeš da si ja malo ovajdim kod tebe. Uvijek sam pisao, ja malo da bi ja voleo. Mora da stane u red. Meni obećavaš patike i sat, 7 godina već. Nikad mi ništa nije kupila. Rešićka mi kupila 2 sata i to je to. Ali trebala je da mi kupi Rolex. Pa neću se udavati, ženiti kako god, sigurno. Nećeš? Ne. Cijela nacija bruji o 6 miliona. I o kartici. Šta ti kažem? Tebi to normalno sve? Pa nije mi normalno. Nije mi normalno, ali ću to rešiti, ne mogu odavde ništa. Eto, i ono što je Ermina isto pričala... Čekajte! I što si ti isto rekao, vezano da su to učestvovali isto sa Rešićkom. Ona je Rešićka, mislim, katastrofa i to za Angelinu. I sve to tako da čekam da izađem napolje, šta sad? To je to. U stvari, najviše te boli Tamara jer ti je ona najbliža, ali tako? Pa da, ali iskreno bilo mi je čudno i za Rešićku, ne samo zbog njega, nego naš ono kao to Marka. Koji ipak bile smo u liftu. Pa naš, a gledaj, pa ne, nego naš ono, brate, Marka, da naš ono, da šta je on njoj sad tu nešto uradio, nešto, isto je se poverio. Baš mi je ono čudna cela situacija, šta su njih dve radile, šta im je bilo na umu, živo me zanima, da saznam sve to do kraja i sigurno ću to rešiti čim izađemo odavde. A nema kumstva zato što se neće sigurno jedan period ženiti, niti udavati, kako god bude bilo. Pa ne znam kako se to, ni s muškarcem, ni sa ženom, osim što je to planirano. Boga mi sudeći po svemu, ipak se ti bilo udala. Ono je tamo muško. Bilo u vezi. Pa i jeste na neki način. Pa. Nemam ja problem da priznam. Ona neku komače. Mislim da će biti beba za 1 godinu i po, 2, otko znam, vidjet ćemo. Samo malo stanem na noge i to je to. Proradio ti materinski instinkt? Jest, nikad miš. A? Krenite. Pa ne, još ranije ja imam to želju, tako da volim decu, a iskreno sve više i više nešto gledam sebe, sve neke ženske stvari. Tipa sad mi je Milane, hoću da radim silikone kad izađem, ne znam što, da mi kažeš, ali stvarno, majke, bez ja sam nešto što se dešava. Baš bi ti stajala. I ova bi na pravi put. Ne znam, brate, majke mi nešto, gledam svoje grudi, nisam zadovoljna, baš sam pitala ovde neku devojku da li je normalno sad ja da mislim tako. Pa ne moraš velike neke normalne. Ne, trojkice neke da mi podigne sve to. Tako da ne znam da li sam ošto ja normalna, šta mi se dešava više, ne znam ja. Eto, mislim i da je vreme da se pelcuje, mislim. Marko, da čujemo tebe za karticu. Mene karticu. Jesi ti možda ostavi Rešićki karticu? E, ne. Ne, ne, ne. A niste baš toliki prijatelji? Ne. Ja imam mamu, imam sestru, imam tatu. I to ću ti odati, sve su spičkale. Ne, ano. Nek su, ali baš, ajde, ima dovoljno. Tvoji su. Nek pičkaju, bogati, zaradit ću ja. Šta ti kažeš za ovo? Ja sam bar mašina za takve stvari. Što je glavna sprdnja matora za... Mogu da zaradim koliko ne mogu ovi da potroše. Svi hoće matoru za kumu. I da budu u stvari kuma matori. Upravo, upravo... Šta hoće Ivan? Evo, sad ću Gačiću nešto kažem. Čekajte, čujemo. Što se tiče matore i kartice, pa vidi, ja znam celu tu priču, nije 6, ne, ako ćemo precizno i ako ćemo o svemu, 6,8 miliona je bilo. Ju, skoro 7. Da, tako da to je ono što je matora meni ispričala i negde pokazala, tako da vidi, svako bi u kumstvu, s tim što sam ja najgore prošao u tom kumstvu, još za malo ću da ispadnem ja kriv za sve, a oni će ispasti super i fini i divni, dok se, kako se zove, dok se ponovo ne sližu i dok ponovo ne potroše neki novac i ne ispričaju. Ja znam kako će ta priča ići. Kad se bude izašlo odavde, kogod da je kriv, ma nije, pusti. Jedan će krivi drugog, drugi će trećeg, treći će prvog i onda će tako u krug, nastavit će se sve to isto. To je smuti pa prospi zato što je tu sve spetljano i tu svako svakome ima, svako svakome kaže, svako ovome ovo, svako ovome ono. Zato su negde i očigledno i želeli mene da gurnu u kanal jer što se mene tiče, ja mogu ih otram u pičku materinu, sve u kompletu, sve ono što oni o meni mogu da kažu i da pokažu je apsolutno smešno u odnosu na sve ono što ja mogu da kažem, ali mene oni ne interesuju, oni su svi dovoljni sami sebi, tako da svi oni sami sebi su ovo napravili, napravili su sranje teško, sranje kroz gusto granje, iz kog razloga i sve ostalo ne znam, daj Bože da vidimo, ako ne budemo videli dok smo ovde, vidjet ćemo u Narod pita. Nećete, ja mislim da nećete ovde dok se da. Vidjet ćemo u Narod pita. Mnogo je to privatnosti koje iznete napolju i šta su za tebe pričali tvoje prijateljice za nju, to su stvari koje nisu baš, ali nisu ni u javnosti.
Tako da ćete to vi vrlo lako rešiti. Da, da, ja ću to... To sve, sve interno. Lako ću. Sve su delili jedni s drugima. Ne, top, top. Tako ne. Da ćeš odmah znati i ti i ona i koja još tu fali. I Anita, ko je tu šta priča? E, pa to će mi biti drago, ja znam šta ja mogu da kažem, šta ne mogu da kažem. A to nisu ljudi koji te prate ni strgu pa da te baš briga šta pišu. Da, da. To su ipak vama bliski ljudi. Vidi, Milane, steram ja tu tripičke materine oče s posla, mene boli dupe. Ova, ja imam... U svom životu pet ljudi koje volim, sve ostalo što se mene tiče, mogu da žive, mogu da ne žive, mogu da se porađaju, rađaju i ostale stvari rade, sve najbolje im želim, ali sasvim je sve jedno šta će raditi u životu. Niti oni mene nešto previše mogu da koštaju, izuzev ovakvih stvari koje su ove, kako se zove, pokušali da urade, ali će baš zbog toga što su to pokušali do kraja se sve isterati, ne, vidi, do kraja ćemo sve do najsitnijeg detalja isterati, pa će se onda videti ko je šta radio. Što ti more? A? Da, nema mora. Nema mora. Ada, gori, Cigalija? Gori narod pita, klik, nema mora. Pink, nema mora, mogu da kupe gumene bazene za terase, nema mora. Hvala, ja idemo dalje, pitanje za Stavka. Kaže, pitanje za Stavka...